Tradicionalni međunarodni 38. festival trčanja i plivanja održan je 10. avgusta u Kanjiži. Na polumaratonskoj trci od 21 km i 100 metara najbolji je bio Lazarevčanin Marko Ranković. Manifestacija je bilo dobro organizovala. Normalno imali smo jednu ogromnu manu, a to je što se taj polumaraton organizuje u avgustu. Tog dana je bila temperatura negde oko 37 stepeni u hladu, ali ujedno to je bila i prva trka u ovom letnjem periodu, tako da je to bila prva provera ove letnje sezone. Ja sam veoma zadovoljan, uspeo sam da pobedim sve naše najbolje domaće maratonce, tako da za sada sve ide dobro i zadovoljan sam i rezultatom, a zadovoljan sam i maratonom u Kanjiži. Letnja sezona je počela, tako da me sada očekuje nekoliko polumaratona. Posle polumaratona u Kanjiži očekuje me već polumaraton u Rumi 24. avgusta, posle toga me očekuje polumaraton u Šapcu, odmah sutradan trčim polumaraton u Novom Pazaru. Kasnije ću da odlučim još dve trke koje ću da trčim, verovatno 10 km u Aranđelovcu i još jedan polumaraton, i onda ide 13. oktobra glavna trka, a to je maraton u Zagrebu. Marko Ranković član je atletskog kluba Lazarevac i jedan od najboljih atletičara u Srbiji. Prvo mesto na polumaratonu u Kanjiži samo je jedno od brojnih nagrada i priznanja koje je osvojio.